Dobro jutro svete, novi dan, novi vlog. I ja sam naručio suvlaki. Mi smo stigli, penjemo se ka Akropolju, tako Dušinović. Dobro jutro svete, novi dan, novi vlog. Mi smo ustali i danas idemo u Atinu, ali pre toga naravno idemo da napunimo naše stovake, idemo da jedemo, da doručkujemo. Inače, dok je ovako još dan, samo da vam pokažem kako lepo izgleda kampus. Odnosno nije kampus, nego hotel. Ogroman je i imate gomilu ovih bungalova. Tako da idemo polako da jedemo. Nakon toga sedemo u bus i na 40 minuta smo do Atine. Prvo idemo na neko panoramsko razgledanje, a nakon toga ćemo zapravo i da imamo slobodno vreme. Tako da, stay with me. Iza se nalazi bukvalno stadion, obnovljeni stadion koji je bio korišćen za vreme obnovljenih olimpijskih igara u 19. veku, prvi put kada su se održavale, i nalazi se iza. Zanimljiva je priča iza njih, to je da se prikupljao veliki novac kako bi se stadion obnovio, ali na kraju se nije prikupio, već je ostatak novca donirao jedan Grk koji mislim da je živao u inostranstvu. I tada je zapravo i stadion završen, jako lepo izgleda i jako zanimljivo su se održane upravo prve obnovljene olimpijske igre u 19. veku. Ljudi, mi smo stigli, penjemo se ka Akropolju i evo ga Dušinović. Stigli smo na Akropolj, evo penjemo se gore, idemo do glavnog hrama i nakon toga ćemo imati malo slobodno vremena da se prošetamo. Evo možda slikam nešto sa Instagram. Ali prelepo je stvarno vidjeti se cijela Atina i stvarno neverovatni doživljaj. I kao samo to je osjećaj da su ovdje ljudi hodili prekoliko 1000 godina, to je neverovatno. Pogledajte vi ovo. Koliko je cool. Imamo vodiča, bukvalno ispred svake građevine nam priča što se događalo i sve. Vidjeli smo i Agoru, ono što smo učili iz filozofije i stvarno divno. Znači, danas se nalazimo između dva hrama. Prvi hram sa moje desne strane je takozvani Partenon. Nastao je u vreme zlatnog doba Atine, u vreme Perikla, kada su ljudi upravo izgradili te ponovo, hramove na Akropolju. Sad, ono što je važno i ono što je jako lepo je što su svi stubovi su tako napravljeni, prošireni na određenim delovima i slično, da sve optičke iluzije koje možete imati, recimo da gledate da se stubovi sužavaju slično iz daljine, to je sve izbegnuto i svi stubovi izgledaju potpuno isto. I iza mene se nalazi drugi hram, on je tamo. Taj hram je nastao već kasnije u vreme Peloponeskih ratova, tako da i nije toliko veličanstven kao Partenon. On inače treba da simbolizuje, da kažemo, muškarca, koji je onako jakog muškarca koji je udahnuo i koji pokazuje tu veliku moć Atine, jer je građen upravo u vreme zlatnog doba Atine, kada je Atina bila na vrhuncu moći i najuticajnija, od svih
da kažemo, ostalih grčkih polisa. A osim toga imamo i ovaj drugi hram. Taj drugi hram je građen u vreme Peloponeskih ratova, kada je Atina već slabila i samim tim je i taj hram manje veličanstven od ovog Partenona. Takođe, ove južna strana Partenona je, to je ceo zid, je dosta velikim delom urušen. Urušen je od strane, da kažemo, mislim nekog boraca iz Venecije, nisam nije tačno to baš najbolje sad razumeo. Znači, u želji da taj Venecijanac odbrani Partenon od Turaka, ispalio je, znači, tako, kako se zove onu topu? Kao municiju iz topu. Da, to. I zato je i tako i urušio ovaj deo, da kažemo, stubova. I tako, jako je lepo, nije toliko sunčano, baš je prijatno vreme, s obzirom da je početak novembra otprilike. Uživajte mi u vlogu, a kasnije vas vodim i u muzej, gde ćemo vidjeti zapravo prave, da kažemo, original onih statua na tom drugom hramu, koji je manje veličanstven. Ovdje su inače na Akropolju postavljene samo kopije, a originali su u muzeju koje ćemo kasnije vidjeti. Ima ih ukupno 6. To su te, da kažemo, devojke koje su Atinjani, znači, izgradili u tom hramu, a taj hram je inače posvećen Poseidonu, bogu, znači, mora i voda, i Atini kao zaštitnici grada, njihovog grada. Te devojke se nazivaju Karijatide i jedan stup nedostaje i on se nalazi danas u Britanskom muzeju. I one služe, znači, umjesto stubova, to je drugi put da se ikada u istoriji javlja da kažemo, jednu zgradu ne drže obični stubovi, već, da kažemo, ženski likovi. Ljudi, evo iz mene se nalazi ovaj hram. Kao što vidite, ovo maslinovo drvo, a veruje se da kada je došlo do velikog požara u Atini, odnosno kada su Persijanci prošli kroz Atinu, ono što se desilo jeste da su sve spalili, jel tako? I ovo maslinovo drvo se veruje da na tom mestu bilo prvo maslinovo drvo koje je ikada nastalo. Inače, mala digresija, nije reč o večnom drvetu, zapravo reč je o priči koja govori da odmah sledećeg dana nakon požara je na tom mestu izrasla nova mladica maslinovog drveta, što se tumačilo upravo da će Atinjani uspeti da obnove svoj grad. Ljudi smo nam se javili, mi smo u muzeju, mi smo sad u sekciji za decu i moram da vam kažem kako je ovo lepo, znači uzmete ovaj nacrtani oblik, tamo se nalazi kutak za, imate dečje knjige, a u sklopu muzeja se nalazi i sama biblioteka za odrasle. Tako da, eto, malo ubijemo vreme, pošto imamo još jedno 20 minuta ovde, a sve smo prilike pogledali. Mislim, nisam mnogo kao detaljno razgledali baš svaku sitnicu, ali dovoljno smo onako istražili, jer smo umorni dok su se popali na Akropolj. Mislim, nije kao mnogo velika ni kao put, ali je naporno svakako. A inače, napravio sam odlične fotke za Instagram, tako da slobodno me zapratite. Mi sjeli da jedemo u nekom poznatim grčkom kao restoranu, šta već. Tu nedaleko, bukvalno crkvu u glavnoj pešačkoj zoni. I ja sam naručio suvlaki. To vam dođe nešto kao gyros, sa malo drugačijoj formi. I eto, jedemo ovde, Nadisis se zove restoran. Tako da je to prijatno. Ljudi, sad da vam kažem da je dosta kasnije. Mi smo ušli u najveći grčki park koji postoji... u Grčkoj. Nalazi se samo tu bukvalno kod tog glavnog trga Sintagma i nalazi se, znači, tu kod parlamenta i jako je lep, mislim, tek smo mi na početku. Uglavnom nastao je tada kada je zapravo tadašnja kraljica Grčke pogledu na ostale, da kažem, gradove, htjela da i on ima neki svoj park i onda je tada i naredila da se izgradi jedan park koji je za vreme njene vladavine i kasnije, ali tako bio zapravo u privatnom vlasništvu kraljevske porodice, a tek kasnije je došlo do otvaranja, da kažem, ovog parka za javnost. I ovde je jako prijatno, ljudi, moram da vam kažem, jako ima puno drveća, jako ima puno zelenila, sve je jako zgusnuto i mogu da priznam da se mnogo lepše seća i vazduh ovde, a evo tek smo na ulazu. Tako da ćemo snimiti malo, ali stvarno jako je lepo određen i mislim da ima jako veliki broj, nekoliko hiljada lepih vrsta, tako da se ovde u ovom sklopu ovog parka nalazi botanička bašta. Ukoliko bi želeli da obiđete nekad ovaj park, imate sve preporuke, a ja vam se javljam malo kasnije.
Dobro, ne mogu. Maršira se! Od! Lepo! Od! Znači, samo da vam se javim i da kažem da se današnji dan približio kraju. Danas smo bišli, znači, najznačajnije stvari u Atini. Prošli smo Akropolj, prošli smo taj olimpijski stadion, prošli smo centar bukvalno spredaj od pozadi i stvarno smo svašta vidjeli. Ali u principu, eto, te samo da se zakon što ste gledali i ovaj video, nadam se da vam se dopao. Iako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete i da se subscribe-ite na ovaj YouTube kanal, a mi se vidimo uskoro u novom vlogu ekskurzije. To je to.